Trenutno, skoro svaka država u svetu sprovodi reforme u obrazovanju iz dva razloga. Prvi je ekonomski. Ljudi pokušavaju da shvate kako da naučimo našu decu da se prilagode ekonomskim pitanjima 21. veka, znajući pritom da ne možemo ni da pretpostavimo kakva će ekonomska situacija biti naredne nedelje, s obzirom na nedavnu ekonomsku krizu. Drugi razlog je kulturološki. U svakoj svetskoj zemlji pitaju se kako da obrazujemo buduće generacije i omogućimo im razvoj kulturnog identiteta, kako da ih naučimo važnosti kulturne zajednice kada smo deo procesa svetske globalizacije. Kako da rešimo ovaj naizgled nerešivi problem? Problem je u tome što svi pokušavaju da idu u susret budućnosti koristeći se dobro poznatim metodama upotrebljavanjem u prošlosti. I usput, na taj način dolazi do otuđenja velikog broja dece koje ne vide svrhu tome da idu u školu. Kad smo mi išli u školu, priča je glasila. Ako puno učiš, radiš i završiš fakultet, imaćeš posao. Nove generacije ne veruju više u to, sa punim pravom. Naravno da je bolje imati nego nemati diplomu, ali ni ona više garancija za sigurno zaposlenje, pogotovo ako put do nje vodi kroz sputavanje izvesnih osobina za koje pojedinac smatra da su bitne njemu samom. Neki kažu da moramo podići standarde. Zašto bi ih spuštali? Nikad nisam čuo jedan jedini argument koji bi nas ubedio da treba da ih spustimo. Naravno da treba podići standarde. Problem je u tome što je trenutni obrazovni sistem osmišljen za potrebu nekog drugog doba. Začet je u prosvetiteljstvu, intelektualnom evropskom pokretu 17. i 18. veka, a konstruisan prema ekonomskim okolnostima industrijske revolucije. Do sredine 19. veka nije postojao klasičan sistem obrazovanja. Mogli ste da učite pri crkvi i isključivo Bogu, ali i sistem školovanja, plaćen iz budžeta države, obavezan za sve i na licu mesta besplatan, bio je revolucionarna ideja. I mnogi su se usprotivili tome i rekli, to je nemoguće. Nemoguće da će djeca sa ulice, iz radničkih porodica imati bilo kakvu korist od toga. Nemoguće ih je naučiti da čitaju i pišu. I zbog čega mi da gubimo vreme na ovakve stvari? Tu se došlo do pretpostavke da je intelektualni kapacitet uslovljen društvenim statusom. Opšte mišljenje bilo je podstaknuto tadašnjim potrebama tržišta, ali je ono bilo prožeto i filozofskom teorijom o umu, koju u suštini predstavlja prosvetiteljsko viđenje inteligencije. Istinska inteligencija podrazumevala je izvesnu mogućnost logičkog razmišljanja, kao i poznavanja klasika stare književnosti, i to čini da odmah pomislimo na pojam akademskog dostignuća. Duboko ukorenjen princip formalnog obrazovanja je da postoje dve vrste ljudi, intelektualci i oni drugi, oni koji su ili pametni ili ne. Posledica svega toga je da mnogi briljantni ljudi misle upravo suprotno sebi, zato što ih vrednuju i ocenjuju na osnovu ovako shvaćene inteligencije i samog uma. Dakle, postoje dve osovine, ekonomska i intelektualna. I moje lično mišljenje je, ovaj zastareli princip izazvao zbrku u životima mnogih ljudi. Za neke je bio dobar, mnogi su se okoristili njim, ali većini nije odgovarao. Umesto opšteg dobra, dobili smo ovo. Ovo što vidite je moderna epidemija i koliko je neprecizna, toliko je izmišljena. Ovo je pošast zvana poremeće pažnje. Ovo što vidite je grafički prikaz na mapi Sjedinjenih Američkih Država koji pokazuje zastupljenost bolesti kao i količinu izdatih lekarskih recepata za poremeće pažnje. Nemojte da me pogrešno shvatite. Ne želim da kažem da poremeće pažnje ne postoji. Nisam kompetentan da to tvrdim. Znam da veliki broj psihologa i dečjih lekara tvrdi da to postoji. O tome se još uvek raspravlja. Ono što sigurno znam je činjenica da to nije epidemija. Decu koje pate od ovoga redovno kljukaju lekovima kao što su nama rutinski vadili krajniki. I to iz istih čudnih razloga kakav je, na primjer, medicinski trend. Naša deca žive u vremenu gde su čula stimulisana kao nikada do sada. Okružena su sa svih strana novim informacijama i pažnja im je usmerena na sve živo, preko kompjutera, mobilnih telefona i videoigrica, do beskonačnog broja reklama i stotinak televizijskih programa. I mi ih kažnjavamo zbog toga jer im to odvlači pažnju. Od čega? Dosadnih stvari koje rade u školi, na času. Mislim da nije slučajno to što je procenat dece obolele od poremećaja pažnje porastao paralelno sa upotrebom standardizovanog testiranja. Ovo su ozbiljne stvari. Oboloj deci se daju Ritalin i Adderall, vrlo jaki i neretko opasni lekovi da bi ih smirili i pomogli im da se skoncentrišu. Grafički prikaz pokazuje da je poremećaj pažnje u porastu kako se krećete istočno kroz zemlju.
Ljudi kreću da gube interesovanje u Oklahoma. U Arkanzasu jedva da mogu da razmišljaju. A kad dođete do Vašingtona, tamo su potpuno izgubljeni. Ja mislim da je tako iz potpuno drugog razloga. Poremećaj pažnje je izmišljena epidemija. Kada malo bolje razmislite, umetnost. I ne mislim da ovo važi samo za umetnost, ovo takođe važi za nauku i matematiku. Ali kažem baš umetnost zato što je baš ona žrtva ovog načina razmišljanja. U umetnosti se posebno obraća pažnja na estetski doživljaj. Estetski doživljaj je onaj u kome čula funkcionišu na svom vrhuncu. Kada si živ u momentu, kada odzvanjaš sa uzbuđenjem zbog onoga što doživljavaš, kada si potpuno svestan. A anestetik u potpunosti isključuje čula. I umrtvine za ono što se dešava oko nas. I ovi lekovi upravo to i rade. Ja mislim da bi trebali da radimo upravo suprotno. Ne bi trebalo da ih uspavljamo, već da ih budimo i da ih ohrabrujemo da ispoljavaju svoje unutrašnje ja. Ali sistem je potpuno drugačiji. Mislim da je sistem oblikovan u skladu i pogledu na industrializam. Škole su manje više organizovane kao fabrike. Zvona, odvojeno odeljenja, odvojeni predmeti. I dalje školamo decu na gomili. Oni prolaze kroz sistem obrazovanja u starosnim grupama. Zašto to radimo? Zašto pretpostavljamo da su njihove godine najvažnije što deca imaju zajedničko? Zašto je njihov datum proizvodnje najvažniji? Ja poznam dosta dece čiji se kvalitet razlikuje zavisno od discipline ili doba dana. Neki od njih se bolje snalaze u malim nego u većim grupama. Neki su najbolji kao individue. Ukoliko ste zainteresovani za model učenja, ne polazite od razmišljanja o proizvodnji. Tu su suštini radi o podudarnosti rezultata koje pruža standardizovano testiranje. Ja verujem da bi trebalo da krenemo u potpuno drugom pravcu. Na to mislim kad kažem promena paradigmi. Postoji odlična studija o divergentnom razmišljanju koja je rađena skoro. Objavljena je pre par godina. Divergentno razmišljanje nije isto što i kreativnost. Ja definišem kreativnost kao proces dobijanja originalnih ideja koje imaju neku vrednost. Divergentno razmišljanje nije sinonim, ali je esencijalna osnova za kreativnost. To je mogućnost da se vidi puno mogućih odgovora za jedno pitanje, puno mogućih načina da se pitanje shvati, da se razmišlja, kako bi to Edward Bond rekao, lateralno, da se ne razmišlja samo linearnim ili konvergentnim putevima, da se vidi mnoštvo odgovora, a ne jedan. Postoji test za ovo. Jedan od primjera bi bio da se ljudi traži da zamisle na koliko načina se može koristiti spajalica. Rutinska pitanja. Većina ljudi bi smislilo 10 do 15 načina. Ljudi koji su dobri u ovome bi mogli da nađu 200, a to rade tako što postavljaju pitanja tipa da li spajalica može da bude visoka 6 metara i napravljena od penaste gume? U suštini, da li to mora da bude spajalica kako mi znamo? I testirali su ovo sa 1500 ljudi. Ovo se nalazi u knjizi Prelomna tačka i dalje. I u protokolu testa stoji da ako bi ostvarili rezultat iznad određenog nivoa, smatrali bi vas za genija divergentnog razmišljanja. Sad, moje pitanje vama. Koji procenat od 1500 subjekata je pokazao genijalni nivo divergentnog razmišljanja? Treba da znamo još jednu stvar. Subjekti testa su bila deca iz obdaništa. Dakle, šta mislite? Koji procenat je bio na nivou genija? 98%. Ali ovo je bila longitudinalna studija. Tako da su ponovo testirali istu ovu decu 5 godina kasnije, za uzrast 8 do 10 godina. 50%. Ponovo su ih testirali nakon još 5 godina, kada su bili 13 do 15 godina. Možete da primetite šablon. Sad ovo iznosi zanimljivu poentu, jer mogli ste da pretpostavite da idu u suprotnom pravcu, zar ne? Da počnete tako što niste mnogo dobri, ali postajete bolji kako starite. Ovo pokazuje dve stvari. Prva je da svi mi imamo ovaj kapacitet, a druga je da on uglavnom propada. Sad, mnogo stvari se dogodilo ovoj deci dok su odrastala, mnogo. Ali najvažnija stvar koja im se dogodila, i ubeđen sam u to, je da su sada postali obrazovani. Proveli su 10 godina u školi, gde mi je pričano da postoji samo jedan odgovor, na kraju knjige,
i ne gledajte ga. I ne prepisujete. Jer je to varanje. Van škole to se zove saradnja. Ovo nije tako zato što je nastavnik tako hteo, već jednostavno što tako ispadne. Zato što je tako u genetskom kodu obrazovanja. Moramo da razmišljamo drugačije o ljudskim kapacitetima. Moramo da se rešimo ovog starog ubeđenja o akademskom, neakademskom, abstraktnom, teoretskom i da ga vidimo kao ono što zapravo jeste, mit. Zatim treba da uvidimo da se najveći deo učenja dešava u grupama, da je kolaboracija ono što pospešuje rast. Ako atomizujemo ljude i razdvojimo ih i sudimo o svakom posebno, pravimo neku vrstu disjunkcije između njih i njihovog prirodnog okruženja za učenje. I treće, to je uglavnom o kulturi naše institucije. To su navike naše institucije i okruženja koje nastanjuju.